Danas testiram koliko dobro vidim boje. Uglavnom idemo od najlakših pa do najtežih levela i ovdje je jedinica tačan odgovor, barem bi ja tako rekao. Tako je, no normalno, normalno. E sad idemo sedmicu, znači sedmica 100%, malo je svjetlija žuta nego sve ove ostale, super. Šta je ovo, četvorka, dobro, nije ovo teško, realno. Ajde, daj mi nešto malo teže, nešto malo izazovnije, ako je ikako moguće. Vi mi dole u komentarima napišite koliko ste vi pogodili, a ovdje je tačan odgovor 6, jel tako, halo? Halo, jel tako? Pa tako je. Šta sam tražio, to sam i dobio. Znači, pogledajte ovo, ali ja bih rekao da se ipak ovdje kec izdvaja. Razumiješ, to je to, u pravu sam, ljudi moji, lajkujte video ako želite još ovoga.